Ravi Sanjay Sutra! Ravi Sanjay, dugo traje ono što oni sprovode na nama. To je klasična tiranija. Ne žele građansku participaciju ni u jednom obliku, a kada se punimo, izlazimo na ulicu, onda nas nazivaju provokatorima i ljudima koji žele da sprovode nasilje. Nasilje ovde odavno traje! Nije dobro, nije dobro za jedan ovakav slobodarski grad da ga vodi čovek koji ne spava noću kada ga šefovi iz Beograda pozovu. Nije dobro! Nije dobro da Novi Sad vodi osoba koja umesto razvoja grada misli o tome da razvija bankovne račune povlašćenih investitora. Pa nije ni dobro da gradonačelnik umesto građana vidi bele miševe. To je poslednji stadion! Nemojte neko da vas je slagao. Ova borba se svodi na jednu veoma jednostavnu stvar. Sukob krupnog kapitala i običnih građana. Mi smo ovde obični građani, a kod njih je krupan kapital. Ovim putem želim još jednom da apelujem na gradsku vlast u Novom Sadu. Ne igrajte se vatrom, nije dobro to da radite. Desit će se narod, pogodit će se ulica, a onda nijedan tabloid neće pomoći. Jer danas u Novom Sadu i u Srbiji pokazujemo da je svaki atom naše hrabrosti veći od planina njihove mržnje. Živela sloboda, živela Novi Sad! Vodimo bitke zajedno. To je rezultat što su mnogi došli danas u Novi Sad. Želeo bih tim povodom da najavim svog saborca, prijatelja i osobu zbog koje će ovaj Novi Sad takođe moći da prodiše i svakom da stane na crtu. Miran Pogačar! Svih ovih meseci kada smo učestvovali u borbi protiv generalnog urbanističkog plana, pokušavali smo na sve moguće načine, kroz sve moguće procedure, da ukažemo na problem da ovaj Novi Sad pre svega ne želi da bude grad od betona, grad za investitore, nego grad za svakog običnog građanina koji želi da živi i da diše u ovom gradu. Prva i osnovna stvar koju smo, ja mislim, svi razumeli, to je da je GUP GUP. Zato da vas čuje. GUP je GUP! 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 Koliko je GUP GUP? Govori činjenica i nakon sramne sedmice na kojoj su izveli privatno obezbeđenje da lobi i udara ljude, nakon te sedmice, dakle, gradonačelnik Vučević je tražio podršku iz, za celog Balkana i dobio ukupno 100 potpisa, svaka mu čast. A zato Novi Sad sa 12.500 potpisa za 6 dana dokazao je da je veći gradonačelnika, gde? Gde si Miloše Nejaki? Miloše, mi